Ne mora to da bude sada nešto drastično, ne, nešto, neke stvarno nepotrebne stvari da se rade, ali čisto neke stvari kada ne recimo osjetiš neki strah na terenu, neke negativne misli ili neku paniku, nekako u ženskom tenisu najviše možda ta panika prisutna, da jednostavno ne znaš šta ćeš, ulaziš u negativne misli, da jednostavno znaš jednostavno da te misli zameniš nekim drugim ili da ako ne možeš nekim pozitivnim mislima da ih zameniš, onda da probaš da razmišljaš o nečem drugom. Jednostavno da recimo razmišljaš gdje će da serviraš, gdje će ti ona vratiti posle tog servisa. Znači da jednostavno probaš time što ćeš misliti na nešto drugo, totalno zaboraviš i na tu negativu i na taj strah i na sve to. A to je opet nešto što svaki igrač treba individualno da nađe šta mu prija, šta mu ne prija. Znači svi smo mi drugačiji. Ali to opet sam igrač treba da traži na terenu, mora nekako da osjeća sebe, da osjeća kako mu je nekako najlakše da se možda isprazni, da se vrati jednostavno neke te pozitivne misli. A sad ću pokažem detalj sa tvog meča. Ja da krenemo stvari... Mogu ja nešto da te pitam, da imaš neku pripremu pred izlazak na meč? Nešto što radiš da se izboriš sa tim stresom koji je neminovan, ne može da se pobegne od njega. Po principu, opet koliko god se ti pripremio nekako, sad ti ne znaš u meču kako će se to odvijati, budu različite situacije, ti različito reaguješ. U principu ja se trudim da prvenstveno, znači ako igram recimo dan pred meč, znači prvo od ishrane krenem, znači da to bude sve savršeno šta ja jedem, da se unesu ugljeni hidrati, dobri ugljeni hidrati, isto ujutru. Volim duži doručak recimo kada igram, nije bitno kada igram meč, ako igram prvi meč ujutru, znači 3 sata rani, 2 sata sam na doručku, znači jedem polako, ne znam, ja imam taj neki ritual da prvo čitam novine, preko interneta šta ima u Srbiji, znači onako totalno da baš budem na doručku nekih sat i po, da to bude neka onako smirena atmosfera, da popijem kafu. Ne volim žurbu neku ujutru, ne volim doručak za 5 minuta pa idem na teren, mislim to mi je što mnogi igrači rade, ali meni to nekako ne prija. Volim dan pred meč, znači da u zavisnosti protiv koga igram da pogledam neki meč ako ima na YouTube-u, znači nevezano i ako znam možda tu igračicu, ali jednostavno vizualno da pogledam.